الباب رداء لله الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت أن أصلي لله تعالى صلاة الجنازة ثناء لله تعالى وصلوات على النبي ودعاء لهذا الميت مستقبل القبلة اقتديت بهذا الإمام. الله أكبر. Radio je na hajru na dobru ovih godina, obveselio je, stavio je osmijeh na lice mnogim osobama kojima je pokucao na vrata. Hadži Mirsa da ispraćamo, čefini, ne nosi ništa, ništa nije ponio, nema džepova, braćo. Vraća se gospodaru Allahu Đelešanuhu. Pitam vas, braćo, hoćemo li mu halaliti? Hoćemo li mu halaliti? Hoćemo li mu halaliti? Halali mu i ja. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أولئك على هدى من ربهم فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ovo me pogodilo baš, svako večer sam iščekivao na kanalu Riči Raja, pošto je on to prenosio live, stanje Mirsino, to što je tako da mu se Allah smiluje. On je volio drugom pomoć, sebe nije htio pomoć. Koliko je drugom valio i koliko je, u svemu je čovjek valio. Pa doživio sam ga kao jednog od najboljih prijatelja. Što bi se rekao drugim riječima, s čovjekom, s dušom, koji je imao veliku dušu. Imao je veliko srce za sve ljude na ovoj planeti. Uvijek će živjeti u našim srcima i on i njegovi filmovi. Ko je poznavao Mirsada Tupića? Znao jednog ogromnog čovjeka koji je ogrom u ljudskom smislu. On je kao Vlašić bio velak, što tiče ljudskosti, dobrote, patriotizma. Mirsa je bio dio naših porodica. Ali kad svi odijemo, pouka je ovo da Mirsa ostaje sam i samo idu sa njim njegova djela. Moramo se pomiriti sa tim kaderom, ali veoma je teško i žao nam je svima. Svima, kogod je ga znao, samo ima riječi hvali. Jedan veliki čovjek i veliki insan. Apelovao bi dakle na sve da ne zaboravimo Mirsada sa ovom danas njegovom dženazom, da ako Bog da, njegova porodica ima u nama koji smo prepoznali, dakle, dobar, humani, profesionalni, tako reći, dakle, rad na stazi pomoći drugima našega Mirsada, da i oni dakle imaju jedan ostanac u nama. Čovjek treba biti veliki gromada da ne pusti suzu na oči. Nešto je čovjek teško što
čovjek u istinu tek vidi da ipak na zemlji ima puno fini ljudi, puno fini ljudi s kojima je bilo čast da se čovjek druži. Hvala vam svima od srca. Eto ti, da mi tala nagradi. E pa znaš šta je meso, ovo je divota. Dugo. Ovo je ja divota. Mislim da ti se svinja mi sad. Meso, hvala ti puno, vrata, ja sam zdrav izmi. Ja mislim da ti se svinja. Ne da mi sviđa, ovo je mene učinilo ovako, ne potom. Eto, brojko.